Vladice, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i odmah čestitke. Hvala, hvala. Žao mi je što termin nedelja veče mi apsolutno ne odgovara. Drugi su novinari tog dana imaju slobodan dan i žalim što ne mogu da gledam utakmicu. Video sam kako je išlo po četvrtinama i video sam fenomenalnu igru tvog tima onda kada je trebalo rešiti utakmicu. Tako je. Dosta nam je vremena trebalo da se adaptiramo na igru ekipe Stare Pazove. Dosta fizički dominantna ekipa, fizički jaka, pogotovo njihova dva igrača Mužević i centar Ristić. Kada smo podigli nivo svih igrača u odbrani, kada smo postali malo i smireniji u napadu, onda je došlo i do ovog velikog preokreta, slobodno mogu reći, od minus 15 u jednom trenutku, 41-26, preokrenuti i dobiti ovako važnu utakmicu. Mislim da je ekipa apsolutno zaslužila i pokazala nevjerovatnu želju, nevjerovatnu borbenost, nisu odustali nijednog trenutka i mogu reći slobodno da su i veoma veliki karakter pokazali. Ne može svaka ekipa u ovoliko važnoj utakmici da napravi ovoliki preokret. Tako da čestitao bih mojim igračicama, zaslužena pobjeda, dale su sve od sebe i na kraju se to i vratilo. I rezultatski. Košarka je veoma jasna igra. Ako nešto ne može da ide, ako ne ide šut, ako ne ide skok, ako ima dosta grešaka u napadu, onda ne može da se dobije. Šta se to desilo, apropo ovih karakteristika, u poslednjoj četvrtini? Šta ste sve to popravili? Pa, odbranu smo negde sredinom druge četvrtine podigli na onaj nivo na koji treba za ovakvu utakmicu. Međutim, dosta smo brzopleti bili u napadu, puno promašenih zicera, puno datih lopta direktno posle usvojenih njima u ruke. Međutim, u drugom povremenu u Sočelnici smo napravili jedan dogovor da krenemo iz početka, da je rezultat, da zaboravimo na rezultat, da nastavimo da podižemo svoju igru odbrani iz te odbrane i onda smo malo i napad skoncentrisanije igrali, dosta smirenije, pogodili neke otvorene šutere što nam je uvelo samopouzdanje za nastavak igre i na kraju takođe i skok smo dosta poboljšali nakon te naše dobre odbrane i onda je sve mnogo, mnogo lakše bilo. Na kraju i dosta slobodnih bacanja u završnici pogođenih, tako da i to jedna do sada nije bilo, tako da i to jedna pozitivna stvar. Što kažete, te detalje na kraju i prelome utakmicu da ode na jednu ili na drugu stranu. Sva sreća na ovog puta je na našu stranu otišla. Jeste košarka kolektivan sport, ali obično nekome krene. Nekome krene šut, skok. Šta je tu odlučilo? Ko je od devojaka izneo teret na kraju? Pa ako pogledate statistiku, sve pet igrača su sa dvocifrenim učinkom. Svaka je u jednom momentu, bravo, momentu dala svoj doprinos za utakmicu. Ako krenem da nabrajam, tu je mala Nađa Anđelković koja je pogodila dve izuzetno važne trojke na 10 razlike za protivnika. Takođe, Nađa Đorđević je pored ogromnog doprinosa u odbrani, što se vidi i na skokovima, 19 skoka, dala i ona dve vrlo bitne trojke u bitnim momentima. Na kraju u završnici Bratislav Ignjatović i Valerija Ćirić su odigrale, pogodile slobodna bacanja, napravile neke izuzetne poteze koje su na kraju i donele preokret. Sve devojke koje su učestvovali u ovoj pobedi su dale ogroman doprinos da ekipa na kraju i dobije izuzetno značajnu utakmicu za nas. To uvek pominjem, vi ste dobro organizovan klub, dobro se radi i bilo bi šteta da vas nema tu gde ste. Što se ranga takmičenja tiče. Mislim da smo, ja kažem, i radom i igrama i prošle godine, a i u jednom delu ove sezone
pokazali da zaslužujemo ovaj rang takmičenja. Međutim, puno stvari neke su se desile tokom ove sezone, prvenstveno zdravstvene, tako da na te stvari nismo mogli da utičemo i to je donelo da imamo ovoliki niz poraza. Srećom pa smo uspjeli da prekinemo u vrlo značajnoj utakmici za nas. Očekuju nas još 4 kola do kraja da pokušamo da izborimo opstanak u ovom izuzetno teškom i napornom rangu takmičenja. Kakva je računica? Koliko ekipa ispada? Pa računica je takva da 2 ekipe napuštaju ovaj rang takmičenja. Ono što se po tabeli vidi da su 6 ekipe u opticaju za ta 2 mesta. Vidjet ćemo, već ima nekih i čudnih rezultata i svega, ali opet svako se bori za svoje interese, svako, neke ekipe već i nemaju neke ambicije za dalje, ne mogu ni gore, ne mogu ni dole, tako da vidjet ćemo. Naše je da treniramo, da radimo, da pokušamo te 2 utakmice koje imamo kući da dobijemo. Koga imate kući? Imamo ekipu Radničkog iz Beograda i imamo u zadnjem kolu ekipu Bora. Tako da vidjet ćemo, sa 7 pobjeda vrlo je izvesno da možemo da izborimo. Uz poklapanje nekih rezultata da izborimo opstanak u takmičenju. Ali lopta, kažem, sport je takav, vidjet ćemo. Imamo i gostovanje u Prijepolju, gostovanje u Novom Sadu, tako da tražit ćemo tu neke svoje šanse ako možemo da neki još dodatni impuls napravimo za Vladice, sve čestitke tvojim djevojkama, čestitke tebi, tvojim saradnicima. Velika pobjeda. Hvala, hvala. Sve najbolje, idemo dalje. Hvala, hvala.